Znači, hvala puno, oduševljena sam. Pretpostavljam da mi ovo mama poslala, da su moji. Sigurna sam, u stvari, zbog ovih trepavica i pudera, mada ne mora da znači. Ali ajde, nadam se da su ovo moji poslali. Štikle su savršene i moj broj je u pitanju. Predivno mi stoje. Oduševljena sam, a haljina da ne pominjem. Mislim, od boje do modela, do volana, do ovoga što se vuče kao princes. Boja, jedna moja od omiljenih, iskreno tamno-zelena. Toliko elegantna, savršena, prelijepa da ja ne znam što da kažem. Ja sam oduševljena. Hvala puno i minđuše koje su savršene i trepavice da imam i sve. I šminka, hvala puno. Mama, ja mislim da si ovo ti slala. Ako si ti, oduševljena sam, prelijepo je, puno ti hvala, nisam se nadala ome, znači sad sam spremna cislazak u svakom trenutku kad god izađem. Ne znam da li sam ljepše haljina, štikle, znači presrećna sam, iskreno, ovako nešto sam ih htjela, prelijepo, oduševljena sam. Šta da kažem, čekajte me, ne znam u kom trenutku ću da izađem, ovo izbacivanje sad svaku noć, možda do kraja sedmice izađem, eto najkasnije u svakom slučaju u nedelju večer ako do tada ostanem. Prezadovoljna sam, presrećna sam, hvala vam, volim vas, ovome se uopšte sad nisam nadala.